Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj izjavio da je Rusija navikla da se bori do kraja, te je stoga pozvao da se Ukrajina naoružava. Rusija je velika zemlja, navikla da se bori do kraja. Ona je navikla da skoro izgubi, a onda sve da povrati. To je uradila sa Napoleonom, to je uradila sa Hitlerom. Bilo bi apsurdno misliti da je Rusija izgubila rat ili da su njeni vojnici nekompetentni. Zato je upravo sada potrebno da se nastavi sa naoružavanjem Ukrajine, izjavio je Borelj u Madridu. Ujedno je dodao da Evropska unija nije strana sukoba u Ukrajini, koji je započeo još 2014. godine, i da ne želi da postane učesnik. Po rečima Borelja, Evropska unija je do posljednjeg momenta pokušavala da izbegne direktni sukob, te da je pozivala da se sva pitanja reše pregovorima. Kako je saopštio neimenovani visoki evropski zvaničnik, nova sedma tranša pomoći iz Evropskog fonda za mir, koja će biti upućena Kijevu, za potrebe naoružavanja iznosit će pola milijarde evra.